Danas je onaj dan kada su gotovo sve naslovne strane identične. Novinarka, kolumnistkinja Nedeljnika Ljiljana Smajlović je sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala mnogo što ste ovde. Nekako pravi povod imamo da se konačno vidimo, jer vi ste pratili ovo suđenje. Da prvo pokažemo našim gledaocima koji nisu sa nama od početka emisije kako izgledaju naslovne strane, pa ćemo da komentarišemo. Da komentarišemo. Krećemo od politike. Centralna tema, naravno, pravosnažna presuda tribunala u Hagu, doživotni zatvor za Mladića, zatim obraćanje predsednika Aleksandra Vučića na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, glave gore, ni Srbija, ni srpski narod nisu osuđeni ni za šta, a takođe jedna od tema je tema kojom smo se i mi bavili tokom ovoga jutra. Tartalja, koji je bio i naš gost, kaže kucno je čas za tužbe protiv NATO-a. Naslovna strana Kurira, haška nepravda za Mladića, piše ovaj dnevnik, potvrđena doživotna. Nemojte da nam dirate živu ranu, njegovi rođaci su umrli od tuge. Darko Mladić, kaže, otac je poručio da nije važan on, već Republika Srpska. Istraga protiv predsednika Palilule, obrt pajtus Aleksandra Jovičića postaje svedok saradnik, doduše pod znakom pitanja. Naslovna strana danas, Haški sud doneo pravosnažnu presudu Mladiću u doživotni zatvor, ali danas donosi intervju sa Milom Đukanovićem koji govori o promenama u Podgorici, odnosima u regionu, evropskim integracijama zemalja Zapadnog Balkana. Rusija koristi Srbiju za neprijateljstvo prema Crnoj Gori. Naslovna strana Blica, Mladiću potvrđena doživotno robija. Rekoh vam da su sve naslovne strane danas identične. Međutim, Blic otkriva panika u srpskoj mafiji. FBI pratio sve poruke naših kriminalaca. Godinama je FBI tajno vodio i kontrolisao kriptovanu aplikaciju za komunikaciju Anom, koju koriste kriminalci. U Austriji su juče uhapšeni Dario Đorđević, zvani Dexter, navodno vođa austrijskog ogranka kavačkog klana. Naslovna strana Večernjih novosti, presuda Mladiću, doživotna, žalbe nisu ni pročitali. Supruga Bosiljka za novosti kaže, zadali su poslednji udarac. Srpski košarkaš postigao istorijski uspeh, Jokić najbolji na svetu. Informer, naslovna strana, predsednik Srbije poslao svetu istorijsku poruku na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. U Hagu suđeno samo Srbima, za zločine nad Srbima niko nije odgovarao, kaže Aleksandar Vučić. Džaba vam sve haške presude, Mladić zaovek srpski heroj, piše Informer. I za kraj, alo, Ratko presudu dočekao sa tajanstvenim simbolom, tajna Mladićevog prstena, time se bavi današnji alo. Ekskluzivno, vođu Kavčana odao sastanak sa saradnikom, Zvicer lociran u Južnoj Africi. Imamo još objektiv, samo koga nisi pročitala. Ja nemam kako sebe, dobro. Izvinjavam se. Dakle, imamo još objektiv. Tajna Mladićevog prstena, to je na naslovnoj strani objektiva. General Mladić, koji je juče u Hagu osuđen na doživotnu robiju, u sudnici se pojavio sa prstenom koji šalje jasnu poruku i onima koji su ga tužili i osudili, ali i srpskom narodu, hrabrost i prkos. Gospođo Smajlović, neko ste koja je pratio ovo suđenje i da li vam je... Ja sam pratila Miloševićevo suđenje. Pratili ste Miloševićevo, ali... Na licu mesta. Da, na licu mesta, ali ste svakako novinarski pratili i ovo. Da li vam je jučerašnja presuda, da li ste znali od kako je počelo suđenje, kakav će biti ishod? Dobro, znala sam kakav će biti ishod. Mislim, potpuno pošteno. Jeste, pošteno govoreći, znali smo kakav će biti ishod, znali smo da će biti osuđen. Ipak, jučerašnji dan je doneo mnogo iznenađenja. Ovo izdvojeno mišljenje predsednice veća, kad kažemo predsednica veća, važno je reći da je to žena koja je bila glavni sudija na sudu u Ruandi. Dakle, imamo sudiju koja spada u uglednije sudije u Hagu, imamo sudiju koja tačno ume da uoči razliku između genocida u Ruandi, gde je ona bila sudija na tom sudu, i ubistva ratnih zarobljenika do kog je došlo u Srebrenici. Ume, ali da li je? Pa je, ona je napravila tu razliku i ona je osporila sve elemente presude. Ali ono što je takođe važno u ovom konačnoj odluci žalbenog veća je što postoji jedan detalj koji sad se ne čini tako bitan, ali zapravo nije nebitan, jer vi znate da su se u Bosni nadali da će možda ovo veće konačno da kaže genocid je bio sve vreme od 1992. i onih 6 opština za koje Mladić nije osuđen. Međutim, ima stvarno jedna bitna nepodudarnost između presuda. Dakle, kad je Radislavu Krstiću utvrđeno da je odgovoran za genocid, tada je u presudi pisalo da je tih 8000 muslimana koji su ubijeni posle pada Srebrenice, oni predstavljaju samo 0,42 ili 0,48 naroda
muslimanskog u Bosni, ali možemo na tom slučaju da kažemo ovo je genocid, ovo je namera da se ceo narod uništi, zato što je to, kako su oni rekli, oni su amblem za muslimanski narod u Bosni. Oni su dobili toliko publiciteta da se na ovom slučaju može vidjeti šta su Srbi, kakve su bile zločinačke udružene namere srpskog rukovodstva. Sada se kaže u presudi ovog veća da 6,7% stanovništva bosanskog, koliko je bilo u ovih šest opština za koje je tužilac Bramerc pokušao da dobije osuđujuću presudu za genocid, da oni ne mogu da se smatraju karakterističnim, da oni ne mogu da predstavljaju bosansku muslimansku populaciju. To je jedna nedosljednost koja nama... A šta nam to govori? Pa znate šta nam govori? Govori nam da su vrlo... Da je ovdje reč o selektivnoj pravdi, da je ovdje reč o neobjektivnim presudama, da je ovo sud sa kojim možda nikad nije trebalo da sarađujemo, da je ovo sud kome verovatno nikad nije trebalo da izlučimo. Ali šta bi bilo da nismo sarađivali nikada? Bilo bi, znate šta bi bilo? Sigurno bismo snosili neke posljedice. Pa to je veliko pitanje. Vidite, u ono vreme da smo mi potpuno odlučili da ignorišemo sud, bilo je nekih indikacija da je možda bilo moguće da se sudi ovdje. Da je tada država se usprotivila. Da je bila jača možda. To je sve rizik, ali je sad pitanje, znate, je li ovo veća šteta. Ali znate, kada Aleksandar Vučić juče na Savetu o bezbednosti Ujedinjenih nacija kaže da je ovo sud koji je sudio samo Srbima, a ne zločinima nad Srbima, jer recimo imamo primjere, malo pa smo vi i ja komentarisali, da su u Hrvatskoj osuđeni Hrvati za zločine nad muslimanima, ali ne i za zločine nad Srbima, kakvu to onda težinu ima? Da li će se neko na zapadu međunarodne zajednice zapitati i reći možda nismo bili fair? Ma ne, neće se niko to zapitati na zapadu, ali hoće neki pojedinci koji postoje vrlo ugledni međunarodni stručnjaci za međunarodno pravo, koji su već rekli da je recimo upotreba uopšte izraza genocid vrlo ekstravagantna u slučaju Srebrenice. Prema tome, ti ljudi su se već izjasnili, oni nisu čekali ovu posljednju presudu. Ne verujem da će to nešto da znači za ove faktore moći u svijetu. Pa vidjeli ste da je Bajdenova Bela kuća već rekla da je Mladić naredio ubijanje 8000 ljudi. Naravno da to nije tačno, tako ništa ne piše ni u optužnici. Ja sam već rekla, ja smatram Ratka Mladića. Znate, on je klasični antijunak. On je iz klasičnog građanskog rata. On otelovljuje onu poslovicu za jedne heroj, za druge zločinac. Dakle, ona strana... I tako jeste mišljenje u javnom mnjenju. Upravo tako. I ona strana koju je branio ga smatra za herojem, a ona strana protiv koje je ratovao ga smatra za ratnog zločinca. Počinjeni su, ubijeni su ratni zarobljenici. Mislim da niko ne bi osporavao da se ne smeju ubijati ratni zarobljenici. Ratko Mladić je odgovoran, ako ništa drugo, zato što nakon što je saznao da su negdje ljudi ubijani po školama, na poljoprivrednim dobrima zavezanih ruku, njegova je odgovornost bila da on isleđuje i kažnjava svoje niže oficire. Ali on je slušao nekog. Dobro, možemo to da kažemo da je on slušao nekog, ali samo kažem, objektivno govoreći, i na sudu u Beogradu, ni sud u Beogradu ne bi se oglušio i rekao ne, u redu je ubijati ratne zarobljenike. To je sasvim sigurno. Da, htjela sam samo da kažem da se osvrnemo na samu presudu. Bramerc je rekao da će Mladić služiti kaznu u Velikoj Britaniji. Može li protivljenje Rusije rečima da u tim zatvorima Srbi nisu sigurni nešto da se promeni? Pa ja se nadam da može. Ja sam čula juče da predsjednik Vučić u obraćanju Savetu bezbednosti podsjeća na činjenicu da smo se mi borili kao država da se naši državljani služe kaznu ovdje. Ja zaista to smatram skandaloznim što nam to nije pošlo za rukom. Mi smo zemlja koja 20 godina apsolutno postupamo po svim pravilima. Ne kršimo jedno pravilo, zalažemo se za mirna rešenja. Ali ništa ne dobijemo za uzvratu. Pa dobro, neke stvari smo dobili. Ali u ovom smislu, nakon što je Radislav Krstić skoro ubijen u britanskom zatvoru, mislim da... Imamo osnova za sumnju. Imamo osnova, ne zato što su britanski zatvori takvi kakvi su, nego zato što smo mi pristojna država postali. Pomenula je Marijana Serža Bramerca. Je li vas iznenadilo to što on je nekako bio prema Srbiji, generalno gledano,
fair u smislu da nije insistirao da smo mi genocide narod. Ma ne, on ne može da insistira da smo genocide narod. Svaki će vam tužilac i Karla... Dobro, imaju neke izjave ranije tog tipa koji su ukazivali na to, zato pitam. Čini mi se da je juče spustio loptu. Svi pravnici vrlo vode račune da kažu svi su ovi zločini pojedinačni. To naravno nije tačno u svetskom javnom menju. Niko se ne seća ko je bio Radislav Krstić, ali se svi sećaju da su Srbi osuđeni za genocid. Prema tome... I svi govore Srbi, Srbi, Srbi. Upravo tako. Čak i kad objašnjava Bramerc, ovo nisu krivi Srbi, u svim drugim... Oni kad kažu srpske snage, pa vi kad stalno ponavljate srpske snage izvršile genocid, pa ne, niko neće pamtiti ime Radislava Krstića. Ono što je meni iznenadilo od Serža Bramerca i slažem se sa vama, pustio je loptu, bilo je nekih najava i to je ono što on stalno ponavlja. On je stalno ljut što bilo ko se usuđuje da osporava bilo koju presudu Haškog suda. Sad mu se desilo da mu predsjednica sudskog veća osporava svaki deo presude, što je po meni stvarno onako pesnička pravda. Da, ali neko korak napred čini nam se. Pa dobro, to je ipak dobra stvar. Prema tome, on juče je izbegao da kritikuje bilo koga iz srpske vlasti ili iz srpske javnog mnenja, intelektualne zajednice, što osporavaju presudu Haškog suda o genocidu. Osporavaju je samo u delu kvalifikacije genocid. Ovde naši državnici ne osporavaju da je došlo do ubistva. Ali na svim stranama, na sve tri strane. Ne, govorim sad o Srebrenici. Znači, niko ovde ne osporava da se u Srebrenici nije desio ratni zločin. Ali je Bramerc do sada uvek koristio priliku da kaže oni osporavaju presudu. Zato što se mi ne slažemo sa kvalifikacijom genocid. Juče je izbegao da to uradi. On je znao da kritikuje Srbiju prošle godine za mnogo sitnije kritike, recimo kritikovao je, ja sam pisala za nedeljnik u ovom broju, on je kritikovao jednom srpsko rukovodstvo kad se mi bunimo što je Naser Orić dobio malu kaznu, što je oslobođen Ramuš Haradinaj. On je tada govorio... Šta mi izračamo Radetu Jojića? Da, pa naravno, pa dobro, to je spomenuto. Ali je sada veoma se suzdržao od te vrste kritika, moguće zato što je što su predsjednik i premijerka učestvovali na sednici i moguće zato što nije hteo da uopšte uđe u tu vrstu debate, zato što smo videlo se takođe da u Savetu bezbednosti i Srbija ima moćne glasove koji joj drže stranu. E, kad smo kod moćnih glasova, sad tu imam, mislim, tri u jednom što se kaže pitanja. Prvo, Rusija jeste definitivno bila na našoj strani. Kinezi su se, čini mi se, više bavili ekonomijom. Parafraziram sada, njihov predstavnik je rekao, ljudi, nemojte da se bavite 90-im, razumemo šta se dogodilo, ali ako to ne rešite, vi nećete moći da idete ekonomski napred, jer Kinezi gledaju samo to. A opet, sa druge strane, Aleksandru Vučiću i Ani Brnabić je dozvoljeno da učestvuju online na ovoj sednici, što inače drugima nije bilo dozvoljeno i dosta je trajala ta polemika, ta borba predsjednika, da li će otputovati u Ameriku, da li neće, da li će mu dati online. Mislite li da postoji, ajde upotrebit ću izraz, deo griže savesti možda, pa su mu zato rekli daj, želimo da čujemo i tvoje mišljenje, pa ćemo te pustiti online, iako druge nismo. Ne verujem da je to griža savesti. Ja ne znam tačno što kažu ta provizorna pravila Saveta bezbednosti. Kažu da to ne može i učinjeni ustupak, zato vas i pitam. Da, da. Znam da to nekad bude kazna, znate, recimo Orbanu nije dozvoljeno da se brani na licu mesta. Neko preko Zuma. Tražili su da od njega, kad niko nije morao da dođe, ni članovi Evropskog parlamenta, od njega je traženo da se brani lično i to je bio šamar. Ovo je priznanje, a razlog što je to veoma bitno za Aleksandra Vučića i zašto su ove, nama idu pregovori o Kosovu. Veoma je bitno i to vašu poziciju otežava kad vi neposredno pred početak pregovora o obavezujućem sporazumu o Kosovu, se ponovo pominjete u svim medijima kao zemlja koja je odgovorna za genocid posle Drugog svetskog rata, bila je Ruanda. Prema tome, ovo su opasni trenuci. Ovo što se desilo juče pokazuje bolju poziciju Srbije nego pre, ali je Vučić morao da se bori da ovde bude zato što mu idu ti pregovori i zato što je važno pokazati da imaš neku snagu, da imaš podršku, da imaš podršku u najvažnijim telima. A da li zapravo mi imamo podršku i šta je ono što slede? Slede li nam teški dani kada su pregovori o Kosovu u pitanju? Šta vi mislite? Slede li pregovori uopšte? Mislim, i to je sad ovdje. Neki će pregovori da budu. Slede nam teški dani zato što smo, pa evo, videli smo po
ovoj izjavi Bele kuće i po merama koje su se odmah poduzela. Znate, ovo je način kada Biden kaže, a sad ćemo još da proširimo sankcije po onom aktu koji držimo još iz 90. godina. Od 2001. su te akcije na snazi. Ali mi nismo shvatili šta znače, gospođo Smajlović. Pa, vidite. Ko su imena na koje se te sankcije odnose? Je li to Ljiljana Smajlović, Filip Čukanović? Mi smo videli samo šta tamo piše, a tamo to su vrlo široke formulacije. Tamo se kaže, kogod je nekim svojim činom, direktno ili indirektno, doprineo ili onemogućio demokratske procese, na primjer, ili kogod je korupcija. Pa onda uvek piše to isto korupcija, ali jedne godine Bela kuća kaže ovo se sad odnosi na Miroslava Miškovića. Da. Onda on posle... Bude skinut sa te crne liste. Mi čak ni to ne znamo. Da razumete, je li skinut ili nije, pretpostavljamo da jeste. Oni ne vole da to kažu, zato što to je velika moć. Kad postoji, imate takav dokument, vi ste to, i svi znaju da mogu da budu u ovim širokim formulacijama kogod se zameri Beloj kući, može da se da mu se kaže, jel se ti sećaš kad si ti te i te godine radio to i to, to je ugrožavalo demokratske procese u Srbiji. A što to Biden radi sada? Kako to tumačite? A pa dobro, on je predstavnik te škole, on je čovek koji je bio stvarno skoro frontman tog Srbi su za sve krivi i moraju biti kažnjeni. I normalno je da u njegovom i Savetu za nacionalnu bezbednost i u Beloj kući ljudi koji znaju da to njega zanima, da oni drže ta kurs i da govore, evo, ovo je predsjednik koji drži do genocida, drži do ljudskih prava, Amerika se vratila, ovo je to... Mi smo moćni i mi ćemo sada zabraniti sve. Hvala mnogo, gospodine Smajlović, što ste došli.